Socijalista je svak onaj ko govori istinu i stoji iza svog stava, boreći se za svaki segment društva. Poruka je sa 11. konferencije opštinske organizacije Socijalističke partije Srbije Kladovo, na kojoj je Ivica Dačić, predsednik te partije, dobio podršku svih 120 delegata da ostane na toj funkciji, dok je Radovan Arežina, prvi čovek kladovskih socijalista, dobio jednoglasnu podršku da nastavi mandat u glavnom odboru SPS-a. On je poručio da je Socijalistička partija Srbije kao državotvorna maksimalno posvećena napretku i razvoju države, jer je uspešno trasirala put kojim naša zemlja danas korača. Iznoseći stavove iz radne verzije objave za 21. vek, Arežina je obrazložio zašto se ideje socijalista ne menjaju. Naša ideja se ne menja, samo što se uvremenjuje shodno tehnološkim i društvenim procesima koje sa sobom nosi 21. vek. Čovek kao slobodno misleće i društveno odgovorno biće je epicentar naše politike. Šta je zemlja, država bez čoveka? Pustinja i provizorijum. Sveti Sava je naša slava koju još nismo ustanovili, dok paralelno s tim ne odustajemo od prosvetiteljstva i kulturne duhovnosti našeg naroda. Srbija je naša bezrezervna postojbina, druge nemamo, tuđe poštujemo. Radujemo se tuđim uspesima, dok se sa svojima ponosimo. Mi socijalisti samo između dva jednaka dajemo primućstvo svom i zahtevamo da bude još i bolji, jer to od nas traži naša Srbija, svi njeni građani i građanke. U svakom segmentu državne organizovanosti daćemo input svojim kadrovskim potencijalom u radu i organizaciji što kvalitetnijeg obrazovno-edukativnog sistema, kako mladih, tako i svih dobi. 21. vek zahteva konstantno obrazovanje i dodatnu edukaciju da se ne bi gubio korak sa tehnološko-informativnim progresom. Konstantan rad na poboljšanju kvaliteta života zahteva jasno angažovanje na polju kulture, sporta i ekologije. Zdrava nacija, natalitetno, pozitivno, progresivna, ima budućnost. Podizanje svesti i rad na očuvanju prirodnog okruženja, briga o rizičnim grupama društva, negovanje različitosti zastupljenih kod nacionalnih manjina, obavezno srednjoškolsko obrazovanje i afirmacija dualnog tipa obrazovanja. Dostupnost zdravstvene knjižice svima, matični broj kao zdravstvena knjižica. U radu izborne konferencije kladovskih socijalista učestvovao je i Nikola Šajinović, član predsedništva SPS-a. On je naglasio da će 10. kongres biti veliko okupljanje socijalista, a s obzirom da se održava u važno vreme, na njemu će dominirati političke teme. Cilj je da glavnu težinu imaju politička pitanja i politička rasprava. Da SPS posle toliko vremena svog postojanja pogleda oko sebe, na put koji je prošao, na stanje u kome živimo i da pogleda u budućnost. Tako da, ovo, kako je Rade rekao, taj dokument koji se radno zove objava za 21. vek, ili proglas, ili tako nešto, to je u te, hoćemo da uzemo srpsku reč, da ne bude deklaracija. Ja? Znači, treba da kaže te tri glavne stvari. Gde smo bili, gde smo danas i gde idemo. I ja bih vam u najkraćem pomenuo elemente tog teksta. Tekst počinje sa kratkim podsećanjem na istoriju. Zašto na istoriju? Zato što ova partija ima kontinuitet, pravni, formalni kontinuitet sa Savezom komunista, pa sa komunističkom partijom, pa sa socijalističkom radničkom partijom formiranom 1919. godine. Kontinuitet od našeg današnjeg predsednika Ivice Dačića preko Miloševića, Tita, do Dimitrija Tucovića. Taj kontinuitet ima još jedno mnogo važno obeležje. Ima dva stuba na kojima ova politika stoji. Jedan stub je borba za socijalnu pravdu u svim uslovima. Znači, i istovremeno potpuno životno, duboko, patriotsko opredelenje. Na izbornoj konferenciji kladovski socijalisti jednoglasno su podržali listu sa imenima 11 delegata koji će učestvovati u radu 10. kongresa Socijalističke partije Srbije 22. decembra u Sava centru u Beogradu. Na sednici su usvojena i kongresna dokumenta.
to što su drugi koji su s nama ušli u politički sistem.